Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će pregovori sa Međunarodnim monetarnim fondom biti teški, ali da idu svojim tokom i izrazio nadu da će sporazum biti postignut do kraja decembra. Gledamo naše bilanse, gledamo naše stanje i kao što ste videli u Skupštini smo ga predstavili lošijim nego što stvarno jeste, što je dobra vest za građane. Čak i za ovu godinu smo ga predstavili lošijim nego što stvarno jeste, što je uvek bolje, što je poštenije prema našem narodu. Međutim, ti razgovori i pregovori za nas neće biti laki, ali moje želje i naša namera da pokušamo da to završimo uspehom, jer bi to značilo potpuno slobodnu godinu za posvećenost 2015. investicijama, razvoju, sigurnost ulaganja u Srbiju za sve one koji žele ovde da dođe, sigurnost i za sve građane, za sve potencijalne investitore. On je najavio da će u sredu telefonom razgovarati sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom da bi video šta može da se uradi oko vraćanja duga za gas. U redu je da platimo 100 miliona, ali za nas bi bilo preveliko opterećenje da odjedanput ili do marta plaćamo 200 miliona i pokušat ćemo, iako mi ne bežimo od našeg duga i priznajemo naš dug. I smatramo da postoje razlozi zbog koji bi trebalo Srbiji da se izađe u susret, jer mi ne mislimo da je sve tako idealno u poslovanju pojedinih kompanija u Srbiji, ali te primedbe ćemo na partnerski način da iznesemo i moj posao je da štitim interese Srbije i to ću da radim. Vučić je poručio da građani ne treba uopšte da brinu zbog tog duga jer se neće odraziti na snabdevanje gasom.